Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bum Bum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, draga braćo i sestre, poštovani slušalci Bum Bum radija, kao što znate, vreme je za emisiju Pomaže Bog, narode moj, u kojoj govorimo o veri, naciji i tradiciji, svemu onome što nas čini ljudima pre svega, a onda i delom srpskog naroda, naroda koji rado i sa ljubavlju prihvata i sve druge nacije. Sa nama je danas Slavica Tomić, ona radi kao vaspitač u vrtiću i stvara za decu, kako voli da kaže, piše poeziju, priče i pozorišne predstave za najmlađe. Do sada je objavila 4 knjige, neke su u pripremi. Srdačnu dobrodošlicu Pomaže Bog, Slavice. Bog vam pomogao i hvala na pozivu. Drago nam je što ste došli, pred nama je jedna jako lepa tema, ali i potrebna za vreme u kome mi živimo. Dakle, naša tema biće mesto vere, tradicije i narodne književnosti u vaspitavanju dece. To je nešto što je zapravo povratak pravim vrednostima. I evo na početku naše emisije pitamo našu gošću Slavicu Tomić, da li današnju decu uopšte zanima upoznavanje svoje vere i tradicije, da li ih zanima narodna književnost, koliko je teško usađivati im prave vrednosti koje proističu upravo iz toga? Naravno da decu danas zanima sve što je u vezi sa tradicijom, verom, narodom, narodnom književnošću. Nažalost, sloboda koja im je nametnuta je u stvari lažna sloboda, jer deci je navodno dato da biraju i aktivnosti kojima će se baviti u vrtiću i šta će gledati na televiziji. Sve u stvari je sve to već dobro osmišljeno i sa sasvim nekim drugim ciljem, odnosno udaljavanja od tradicije, vere i nacije usmereno njihovoj pažnji. U svom dugogodišnjem radu sa decom često sam, da bih program koji sama treba da osmislim za tu godinu i tu generaciju dece, često sam postavljala deci pitanje šta bi da se nalaze ispred računara, pošto je to danas nažalost njihova osnovna igračka, koje pitanje bi postavili, ukucali, i onda ćemo mi odgovarati kao što dobiju odgovor od računara. Na taj način bismo postavljali pitanja meni. Između velikog broja pitanja koje su uglavnom uopštena, otprilike jedna trećina je vezana za temu Boga. Šta je Bog, ko je Isus Hristos i slične stvari. Tako da sam ja pokušala da u svom radu pronađem način da deci to približim koliko je bilo moguće. Kako ste vi to uspevali da činite? S obzirom da veronauka nije zvanično uvedena u vrtiće, postoje načini kako je to moguće. Da, veronauka u vrtiće nije uvedena i ima problema uglavnom sa roditeljima koji se predstavljaju kao ateisti. Način koji sam pronašla je sasvim jednostavan. Na početku godine predstavim se roditeljima na roditeljskom sastanku, kažem šta radim, kažem da sam pravoslavna hrišćanka, da poštujem druge, ali da jednostavno držim do svoje tradicije i vere i da ću decu upoznavati sa svim tim što je vezano za tradiciju i veru mog naroda. I s obzirom da u poslednjih nekoliko godina radim sa decom koja su različitih veroispovesti i narodnosti,
način koji sam pronašla da sve to spojim u jedno, da nikoga ne uvredim, povredim ili izazovem bilo kakve reakcije, je priča o vrlinama. Jer vrline su nešto i prave moralne vrednosti i prave životne vrednosti su zapravo nešto što je karakteristično za sve ljude na svetu. Tako da je kroz priče o vrlinama najbolje ispričati i deci i odraslima šta želite da kažete, na taj način i vaspitavate decu, a istovremeno sejete seme istine Božje. I kako deca shvataju Gospoda Isusa Hrista? Kako ga tumače? Mnogo im je bliski i mnogo su, da kažem, duboko misaona tumačenja u odnosu na tumačenja odraslih, jer prosto deca veru prihvataju čistim srcem i doživljavaju ga kao Boga, kao Sina Božijeg, ali ga doživljavaju kao ogledalo čistote istine. Kada sam sa decom radila narodnu književnost, a radim to često u svakoj generaciji, jer bez obzira na uvreženo mišljenje da je to preteško deci, ako krenete iz početka, postupno, pričat ćemo o tome kasnije, nadam se, možete pripremiti decu za prihvatanje i tumačenje nama odraslima mnogo teških stvari. Kada sam sa decom radila narodnu književnost i tumačili smo poslovice, zagonetke, izreke, jedna od izreka bila je "Oči su ogledalo duše", i bez moje želje i namere da pominjem Boga, veru ili bilo šta, nego čisto tumačenje te izreke, jedna devojčica je prosto izrekla jednu rečenicu, ja bih sada to da citiram, šta znači izreka "Oči su ogledalo duše". Ona je rekla: "To znači da se duša ogleda u oči i da može da vidi da druge duše nisu tako dobre kao što bi ona želela. Postoje i nepoštena ogledala i kad se zagledaš u njihove oči i ti, iako si pošten, možeš da postaneš nepošten. A postoji samo jedno ogledalo koje je najpoštenije, a to je Isus, i on je najpoštenije i biće i sve, i ja mnogo volim da slušam o Bogu." Evo, ovo vam je odgovor na prethodno pitanje kako deca prihvataju sve to. Kako deca prihvataju Boga, izdvojili ste zaista divnu, mada su mnoge, nije samo ta jedina izuzetna. Možete li sada još neku ili ćemo da pričamo malo i na druge teme? Pa mogu, dečiji iskazi su zaista bili, kažem, mnogo, mnogo lakše tumače nego što tumače odrasli. Evo, recimo, ta izreka, "Oči su ogledalo duše", jedno dete je reklo: "Kada gledaš sebe i vidiš svoju dušu, kakav si, da li si dobar ili loš." Ili: "To znači kad se neko pogleda u ogledalo, vidi sebe kako je prljav, nije se umio. A kada pogleda u oči, vidi kako ništa dobro ne radi. Zato što su oči kao ogledalo i tu možeš da vidiš sebe, ali i drugoga." Eto, vidite da deca o svemu o čemu pričaju promišljaju kroz vreme u kome žive i svako svoje tumačenje, bez obzira da li se radi o Božjim zapovestima, o izrekama, vezuju za vreme i prilike u kojima žive. Rekli ste da im prilazite najlakše sa pričama o vrlinama. Koje su to priče koje vi preporučujete pri vaspitavanju dece? Da, pa i Gospod je pričao na gori u pričama i razumeli su ih svi i prosto sam i ja prihvatila taj način u svome radu, jer shvatila sam da je moje da sejem seme istine Božje, a Gospod će odlučiti da li će i koje seme i gde nići i kako. Priče su najčešće bile priče iz Svetosavskog zvonca, časopisa za decu, a prva priča sa kojom smo počeli davnih, možda 10 godina unazad, ima i više tome, bila je priča o Kamenjini plemić, poljska narodna priča, i kada sam deci to pročitala, bili smo na moru. To je interesantno da sam ja sa grupom dece koja su do tada bila u vrtiću, te godine pred polazak u školu, izrazili su želju da zajedno odemo na more i naravno obiđemo neku crkvu ili manastir u blizini. Išli smo na Ostrog i crkve u blizini odmarališta u kome smo bili smešteni,
I tada sam im uveče pred spavanje čitala priču o kojima smo razgovarali i ono što me je iznenadilo u tom trenutku je da su oni kroz tu priču o kamenjeni plemić bukvalno protumačili svih 10 Božjih zapovesti, odnosno našli primere, a da nisu ni bili svesni da tumače 10 Božjih zapovesti, ali bukvalno su za svaku od tih zapovesti našli primjer iz života. Možemo li da čujemo, jel vam se nešto od tih primjera urezalo u sećanje? Možda ono o dobroti? To su već iskazi o kojima ja pokušavam da se setim primjera koje su deca dali, imam ih zapisano, ali nisam ih ponela sada sa sobom, tumačenje tih zapovesti, ali iskazi koje su deca davala o vrlinama, o temama, ja sam radila sa njima, pa prosto videli ste kefalicu, mnogo pre kefalice sam ja to počela da radim sa decom, da jednostavno snimam njihove iskaze na određene teme. I kada smo radili vrline, prva tema je bila recimo šta je vrlina. Jedan dečak je rekao, vrlina je jedna druga vrsta razmišljanja, to su dobre osobine. Pazite, druga vrsta razmišljanja, koliko je on uspeo da razluči tu jednu misao. Druga vrsta razmišljanja, znači u odnosu na vreme u kojem danas živimo, vrline su druga vrsta razmišljanja. A ono što vama pomaže u takvom načinu i pristupu rada, rekli smo na početku, je narodna književnost. Bilo bi lepo da odvojimo neko vreme i da posvetimo to lepo vreme našoj narodnoj književnosti, koja uvek počinje sa pomaže Bog. Da. Ako se ne varam. Da. U pričama koje sam čitala deci, većina priča počinje zapravo rečenicom pomaže Bog dobri ljudi ili pomoz Bog dobri ljudi, na što da se odgovara u priči Bog ti pomogao ili Bog ti dobro dao. I primetila sam, pošto je to motiv koji se vrlo često pominje u narodnim, odnosno ponavlja u narodnim pričama u toku jedne priče, da su deca, kada dođe taj deo, prosto ushićeno izgovaralo umesto mene. I više osetila bi kada taj deo dođe, više nisam imala potrebe da ja govorim, da to čitam. Znači, bukvalno kada dođe do susreta dvoje ljudi, ja prestajem da pričam, a deca ushićeno i svi u glas kažu pomoz Bog, dobri ljudi, i odgovaraju još glasnije Bog ti pomogao ili Bog ti dobro dao. Na taj način se deca polako uvode u Božji svet, u priče o Bogu, i kroz tumačenje narodnih umotvorina, bilo da su to poslovice, zagonetke, pripovetke, priče, pesme, bajke, basme, razbrajalice, brojalice, deca ne samo da razvijaju osjećaj pripadnosti jednom narodu, ne samo da ulaze u predvorje vere, da shvataju kako se tumači, nego je to jednostavno razvijanje čitavog misaonog procesa kod deteta. Jer da bi protumačilo jednu narodnu umotvorinu, a kasnije imat ćete prilike da čujete i primere, sami osmišljavali i zagonetke i brzalice i brojalice i ostalo i tumačili poslovice, zaista treba da prođe dosta vremena i dete treba da uključi čitavog sebe. Ono što je značajno kod narodne književnosti, istakla bih recimo pesme o Marku Kraljeviću. Kada deci postavite pitanje ko je Marko Kraljević, malo njih će vam odgovoriti da zna neku pesmu. Znaju da je neki junak koji se pominje nekada, da je imao svog konja Šarca, i to su stvari koje su im onako bliske i poznate iz porodice. Ali ako krenete da im čitate pesme, da ih upoznajete sa pesmama, vidjet ćete koliko je to lik blizak deci. Ja sam im čitala recimo između ostalih najčešće pesmu Marko Kraljević i Soko, i dovoljno da im pročitate jednom ili dva puta, deca već počinju da tumače. Najpre na svoj način,
duhovito i zanimljivo, ali kada im više puta pročitate, bukvalno dođe do čitavog objašnjenja koje mnogim odraslima je strano. Recimo pesma o Marku Kraljeviću, ova Marko Kraljević i Soko, počinje: razbulje se Kraljeviću Marko, pokraj druma junačkoga više glave koplje udario, za koplje šarce privezao. Taj deo deca tumače, evo sad ću vam reći jedno duhovito tumačenje: Marko Kraljević se razboleo, pa je pao s konja, pri padu je udario glavom u koplje, a onda je za to koplje zavezao konja. To je posle jednog čitanja. Kada im pročitate pesmu dva ili tri puta, njihova pažnja je svaki put sve veća. To je interesantno. I interesantno je to što je drugačiji govor, što ima dosta arhaizama, i oni se prvo trude da razumeju reči koje izgovarate, a tek posle se udubljuju u tumačenje i značenje toga. Evo, jedno od tumačenja čitave pesme je recimo najnovije tumačenje sa generacijom dece sa kojom sam radila. Marko Kraljević se razboleo na borbenom polju i rekao je: što mi neko ne donese vodu, što mi neko ne donese hranu. Onda je doletao Soko sa vodom i hranom i Kraljević Marko rekao: hvala ti. I Soko ga prekrio krilima da mu bude hlad. Marko Kraljević je rekao: što si mi to uradio? Šta sam ja tebi uradio? A Soko je rekao: e, se sećaš kad smo se borili protiv Turca? Pa kad su mene Turci uhvatili, kad su mi polomili krila, kad si me ti stavio, spasao od konja. Kad si me popeo na drvo da me ne zgaze konj, a onda si mi pomogao, ušio si mi krila, sve si mi lepo uradio i tako si mi ti pomogao i sad ja tebi pomažem. Naravno, da biste shvatili šta su deca rekla, treba pročitati ovu pesmu Marko Kraljević i Soko. Ja to ne radim sada zbog nedostatka vremena, ali eto prilike da se i vi uključite malo. Svakako da obnovimo svoje znanje o narodnoj književnosti. Sada ćemo napraviti kratku pauzu, idemo na reklame, a nakon toga nastavljamo našu priču u kakvom su odnosu vera, tradicija i narodna književnost prilikom vaspitavanja dece. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Gost emisije Pomaže Bog, narode moj, Slavica Tomić, vaspitačica u vrtiću i dečiji pisac. Preko tri decenije bogato radno iskustvo sa decom ostalo je trajno zabeleženo u nekoliko knjiga. To je knjiga Bajka o smehu, zatim Čudesna livada, Bajka u stihovima, Oda radosti i rađanju života. Tu je i Igralište sveznalište, Radni listovi za decu predškolskog uzrasta i Priručnik za vaspitače. Među naslovima je i Hristos Vaskrse, radosti moja, knjiga koja kroz priče obrađuje vaskršni ciklus, a ilustraciju knjige čine radovi dece na temu Vaskrsa. Da ne zaboravimo i zbirku pesama Raspevana slova, dakle za svako slovo u azbuci. Za ovu knjigu je dobila i prvu nagradu Udruženja vaspitača, a u ovoj emisiji govorimo o povratku pravim vrednostima, o mestu vere, tradicije i narodne književnosti u vaspitavanju dece. Slavice, kažite nam u kakvom su odnosu vera, tradicija i narodna književnost prilikom vaspitavanja dece? Na prvi pogled se čini da nemaju dodirnih tačaka, a u stvari su isprepletani, vrlo blisko povezani, jer tradicija i narodna književnost, tradicija je zapravo predvorje narodne književnosti, a kroz narodnu književnost, kroz ovo pominjanje često Boga i prizivanje tog pozdrava u pričama i pesmama za decu, zapravo je nadovezivanje na sve što se prethodno radilo tih istina Božih. Da li treba, kada govorimo o vaspitavanju dece, neminovno je naša deca su ogledalo nas samih. Najviše onoga kako se oni ponašaju i ono što znaju je zapravo to što smo ih mi naučili svojim primjerom, svojim ponašanjem. Da li treba vaspitavati možda i roditelje, kada malo bolje razmislimo? Naravno. Duško Radović je rekao dve lepe misli koje ja vrlo često citiram. Jedna je: danas roditelji više ne rađaju decu, već prinčeve i princeze. A druga je: lakše bi bilo vaspitavati decu kada bi imala samo uši, a ne i oči. Upravo je to ono što ste rekli.
Mi smo deci lični primjer i vaspitavamo ih isključivo ličnim primjerom. Možemo mi govoriti šta god hoćemo deci da ne treba ili treba da rade ovo ili ono, ali ako svojim životom svedočimo drugo, onda ćemo decu dovesti u totalno, teško je naći pravi izraz, trudim se da pronađem srpsku reč, jer dovodite decu u nedoumicu. Znate, vi ste njima idol, ideal. U svemu što radite, žele da vas oponašaju. I vi pričate jedno, a radite drugo. Kakva poruka može deci da sledi iz toga? Zato je vrlo bitno i roditelje vaspitavati za to, a samim tim kada pridobijete decu za tradiciju i narodnu književnost i naravno veru, ona odu kod kuće i ispričaju to roditeljima, roditelji se zainteresuju za to što radite, počinju da prate, da razmišljaju, pozovete roditelje, odnosno bake, deke, da neko od svojih tradicionalnih aktivnosti, zanimanja kao što su pletenje, vez, predenje vune ili nešto što se nekada radilo, danas nažalost sve manje, donesu i predstave deci u vrtiću i oni sami se pripreme i postanu deo toga. Tako da jednostavno vaspitavanjem dece vaspitavate istovremeno i roditelje. A koliko se dešava da se roditelji bune što ih neko prevaspitava ili možda im se tako to čini? Imate svakojakih roditelja. Ima onih koji su protiv svega što vi radite, ima roditelja koji kada vide da ste pridobili njihovo dete, odnosno imate njegovu ljubav, prosto iz straha da ne preuzmete ljubav koja je njemu namenjena, jer dete počinje da priča prečesto o vama, da kaže vaspitačica je rekla ovo, rekla je ono, ovo treba, ovo ne treba, onda roditelj ima strah da će izgubiti svoje mesto u dečijem srcu i tada počinje da se okreće protiv vas, dok kasnije ne shvati da to što vi radite u stvari u najboljem interesu i njegovog deteta i njega samog, i onda se oni priključuju svim tim aktivnostima i zaista većina roditelja želi da učestvuju u tome. A sada sam se setila jednog važnog pitanja, zapravo kako se vi borite sa onom situacijom oko nove godine, da kažemo katoličke ili kalendarske nove godine, kada je za nas pravoslavne Srbe u toku božićni post, to je poslednja nedelja pred Božić, kada trebamo da se skoncentrišemo što više, možda i malo strožije da postimo i tako. E, u toj nedelji dešava se da za katolike kojima je Božić 13 dana ranije, i sada to sve ne pričamo, to se odlično zna, dakle, oni lepo ispoštuju na svoj način svoj post i čekaju svoju novu godinu, a onda šta mi radimo i kako se vi borite sa tim u vrtiću, pošto ja znam, moja deca idu u vrtić i išla su, znači znam kako se dešava u vrtićima, šta vi radite? Ja sam se u početku borila onako glavom kroz zid, pokušavala da to izbacim iz vrtića i naravno nailazila i na razumevanje roditelja i na nerazumevanje kolega i onih sa kojima radim, da bih konačno shvatila da treba situaciju preokrenuti u svoju korist. Ja imam i Deda Mraza u vrtiću, zapravo nemam ga ja, nego je Deda Mraz prisutan u vrtiću, obično se deca slikaju, fotografišu sa Deda Mrazom, Deda Mraz donosi paketiće, sve novogodišnje predstave imaju Deda Mraza, i onda sam ja odlučila da ga ne izbacim, ali Deda Mraz o kome mi pričamo donosi poklone deci, ali ne materijalne. Ja postavim dete u situaciju da razmišlja i da kaže šta je to što bi da je on, Deda Mraz, poklonio nekome, a da to nije nešto što može da se kupi i da treba da se tiče promena u ponašanju, osobinama nekoga ko nešto što radi ne radi dobro. I neverovatno je koliko se deca, današnjim žargonom rečeno, prime na to i počinju da razmišljaju o tome. Njihovi iskazi, znači to su čitave radionice, mi sedimo u kolu, u krugu i razgovaramo o tome, znači gledamo se u oči i deca u tom trenutku dok dođe red na njih da izgovore, posmatraju sve svoje drugare i razmišljaju šta je to što u njihovom ponašanju nije u redu i šta bi trebalo da promene, i onda čujete, recimo, ja bih Mariji poklonio smirenje, ja bih Petru poklonio dobrotu, ovome bi poklonio hrabrost, trećem
darežljivost, razumeju sve te termine o kojima govorimo, znaju njihovo značenje i na taj način su i vuk sit i ovce na broju, kako se kaže. A da li je moguće da oni zapravo razumeju šta kome nedostaje od dece, pa hoće to da mu poklone? Naravno. Naravno, znači na ovaj način sam prosto opet uključila misaoni proces koji je vrlo bitan kod dece, ono što, ova sloboda koja je deci nametnuta, koju sam započela na početku ovaj govor, zapravo ne dozvoljava deci da razmišljaju. Deci su gotove stvari date odmah, znači deci se sve servira, to rade roditelji, to rade učitelji, vaspitači, deca su prezaštićena i na ovaj način deca razmišljaju. Dolaze do svojih zaključaka, što je vrlo bitno u vaspitanju i razvoju dece. Nažalost, neka od dece, i niste vi svima vaspitač, nećemo sada vas hvalimo, to nije hrišćanski, ali to jeste činjenica, vaspitači kroz to predškolsko obrazovanje i kasnije školstvo i uopšte roditelji, mi smo različiti i mnoga deca pođu i putem koji ne treba. Znači putem kojim ne treba da idu. Vi ste nedavno bili upravo u jednoj takvoj situaciji da se susretnete i sa takvom decom, da kažem. Da, nažalost to su već i odrasli ljudi, ne samo deca, reč je o zemlji živih. Moj duhovnik iz crkve Svetog Marka, otac Jovan Jocković, često organizuje pomoć mladima, ajde da tako kažem, koji su u zemlji živih, a zemlja živih je zajednica ljudi koji su zavisnici od nekih poroka, najčešće droge, alkoholizma i kocke. I baš nedavno smo bili u zove se Slankamenski vinogradi, čini mi se, mesto gde se nalazi jedna od kuća živih, i ono što sam videla tu, za razliku od prethodnih kuća živih koje sam obišla sa ocem Jovanom i gospođom Ljubicom, profesorom književnosti u penziji, je jedna radost i optimizam koji se nije primećivao u drugim kućama živih. I šta je gospođa Ljubica ispričala? Bila je tu jedna poučna priča. Mi to znamo, čini nam se bar da znamo, ali često zaboravljamo. Dobro je podsjetiti se. Da, priča je sjajna, ne znam tačno ko je napisao, ali je priča koja može da se primeni upravo i na ovo o čemu mi pričamo. Na početak, odnosno sejanje semena vere, tradicije i nacionalnog interesa u razvoju i vaspitanju dece. Naime, priča glasi ovako. Jedan roditelj je mladiću ostavio veliko imanje koje je nažalost zaraslo u koru i bilo zaparloženo, i rekao mu je: evo, ovo je tvoje, ali moraš najpre da raščistiš. Mladić je otišao tamo sav srećan i radostan, jel, što je dobio toliko imanje, ali kada je video svuda okolo korov i kada je pokušavao da raščisti, on raščisti jedan, dva panja, okrene se ono opet svuda okolo korov, i on je pronalazio samo mesto gde bi mogao da legne i prespavao veći deo dana, i tako je to išlo iz dana u dan. Onda je otac jednog dana došao da to vidi, da vidi dokle je napredovo, i kada je primetio da ništa nije urađeno, tražio je objašnjenje od sina. On mu je rekao da prosto izgubi volju da radi bilo šta kada vidi da nikakvog pomaka nema i da gde god se okrene svuda je korov, i da najrađe pronađe mesto gde bi legao i prespavao. Onda mu je otac rekao: e pa odlično, ajde raščisti samo deo koji ti je potreban da legneš i da odspavaš, to je dovoljno za danas. Pa tako svakog dana i za vrlo kratko vreme je njiva bila raščišćena. Tu priču je gospođa Ljubica ispričala tim mladićima kao posticaj da istraju u onome što su započeli u izlečenju, ali je sjajan primjer i svima nama da velike stvari u životu započinjemo zapravo malim korakom. Hajde da svi raščistimo u svojim dušama zaparložene delove svoje duše, a onda posejemo seme, Bog će odlučiti kako će to
plodove dati. Ovo su zaista divne misli za kraj. Slavice, da li imate možda još neku reč, pošto nam je ostalo još 2 minuta do kraja emisije, upućene roditeljima prilikom vaspitavanja dece i uopšte vi predškolcima, posle predškolci vaši polaze u školu i onda se dobija predmet veronauka ili građansko vaspitanje, i iz ličnog iskustva tvrdim da mnogi roditelji zbog skuplje ili jeftinije knjige opredeljuju se za jedno ili drugo. Šta biste vi poručili? Deca koja su bila kod mene nemaju dilemu, odlučuju se za veronauku. Većina, velika većina dece, čak i oni koji su bili protiv toga da se radi u vrtiću, ipak se na kraju opredele uglavnom za veronauku. Jedan savjet roditeljima je da ne prezaštićuju decu. Ponovo ću citirati misao Duška Radovića: roditelji danas ne rađaju decu, već prinčevi i princeze. Previše smo ih zaštitili. Deca su prosto onesposobljena da sama razmišljaju, sama rade, sama se razvijaju. Ima jedna sjajna priča, ne znam da li imam vremena da ispričam, priču o leptiru, kada je čovek, posmatrajući leptira u čauri i videći kako se muči, presekao opnu da bi leptir izašao. I leptir je posle toga dugo kružio danima, kružio oko drveta na kojem se čaura nalazila, a čovek je uporno čekao da on raširi krila i poleti. Međutim, njegova krila nisu bila dovoljno snažna, jer postoje proces i teškoće koje nam Bog daje da bismo ojačali u životu. Mislim da je to lep primer za sve roditelje koji prezaštićuju svoju decu. Nemojte im seći opnu, pustite da im ojačaju krila i da sami polete. Poštovani slušalci, evo, čuli ste zaista divnu poruku za kraj naše gošće Slavice Tomić, vaspitačice. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Pomaže Bog, narode moj. Ostanite i dalje uz program Bum Bum Radija. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum Radiju. Pričamo o veri, naciji i tradiciji. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Slušajte nas na Bum Bum Radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj.